učenik Novopazarske tehničke škole i član kluba borilačkih sportova Novi Pazar, Mervan Bronja, osvojio je zlatnu medalju na nedavnom prvenstvu Srbije u kickboks disciplini K1. Tim povodom članove trofejnog kluba ugostio je direktor tehničke škole Hido Ljajić. Ljajić kaže da su mnogi učenici tehničke škole izuzetno talentovani sportisti koji su uspešni na raznim poljima. Najviše fudbalera i atletičara, tu su i ostali ekipni sportovi, a u poslednjih nekoliko godina bilo je vrhunskih ostvarenja u borilačkim disciplinama. Mi imamo sada i šampiona u kickboksu, a to je učenik prve godine Nervan Brojnja, kao i njegovi drugovi Tarik Dolovac i Sejid Bogućanin. A tu je normalno i naša lepotica Ajla Lukač, koja je profesionalni prvak Evrope i sveta. Nama je drago što učenici se bave normalno sportom i što samim tim promovišu sebe, samim tim svoj grad, a normalno i svoju školu. Trpi li škola zbog sporta? Pitali smo profesoricu engleskog jezika i razrednu Suzanu Marinković. Imamo i dobre sportiste i dobre učenike i primerne učenike. Umeju dobro da usklade i usklađuju dobro i školu i sport. Ja čak nisam ni osetila da su to moji sportisti koliko su redovni na časovima i skoro sam otkrila da su u stvari šampioni u kickboksu, što je zaista velika neka i sreća i veliki ponos. I drago mi je zbog njih jer su usmereni u pravom smeru. To su i dobra deca i dobri momci i želim svaku sreću u životu. Mervan Bronja je kadetski prvak Srbije u K1 u kategoriji do 60 kg. Ranije je trenirao fudbal, ali priznaje da se nije najbolje snašao. Zašto se odlučio za kickboks i šta želi da postigne? Kickboks, to volim od početka, volim da treniram, to povuklo me nešto. Naravno, kao Ajla Lukaš da smo im državnoj, svetskoj, evropskoj finali i tako. Gde je škola u njegovim planovima? Prvo školu pa sve ostalo. Učenica tehničke škole bila je i aktuelna evropska šampionka u low kicku Ajla Lukač. Meni je čast i zadovoljstvo što sam opet ovde. Htela bih se zahvalim direktoru i naravno svim profesorima tehničke škole. Drago mi je što sam opet ovde. Dakle, još jednom se ispostavilo da sport i škola ipak mogu zajedno.